Da ste broj ljudi, evo nas ponovno Stefan Games. Ljudi, danas ćemo igrati malo Happy Wheels. Pa, hajmo da krenemo. Uf, ovo je teško. Ali za mene, ja volim obožavam ovu igricu, Happy Wheels. Biće tutorial kako skinuti Happy Wheels 2. Uskoro. Kako sam ga GPO ide 200 na sat. Ova mašina. Ali nema veze. Vidim da mi, kako je se onda treba. Idemo sad na drugu stazu. Pokemon. Ali ovo isto teško. Da je stigla se. Pokemon. I to je pogledati. I to je Fallout. Dobro, je ovo isto teško. Ovo isto. Dajmo ovaj čovjek sa motorom. Da bude ovako. Sa motorom, kad su te sve ovako. Vidite što malo tiše pričam. Moji su u drugoj sobi. Happy Wheels 2. Dobra igrica. Meni se da sviđa. I kraj. Ovdje. Rad. Prvi počujem. Ajde. Lančići. Neću dede moj da mi umre. Pazi mać. Kučkin sine. Tako, ali imaš jednu nogu. Sine, idemo. Ajde, trči. Tako. I onda zajem, evo sam neću. Da, još minut. Ajde, možeš sad kraj. Izigrat ćemo ovu epizodu i ljudi, to je to za ovu epizodu. Pozdrav!